Da, u 9:06 nastavljamo jutarnji program. S vama smo, kao što znate, sve do 10:00, a u ovom trenutku izuzetno drag gost. Nije baš lako ni često imati gosta sa kojim možete pričati o raznim temama, izuzetno obaviještenog o mnogim temama koje interesuju, pa čini mi se, veliku većinu ljudi na ovim našim prostorima, ali takav je definitivno gospodine Andrija Jorgić, generalni direktor borbe. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Uvek mi je zadovoljstvo ovde da gostujem kod vas. I drugo, posle ove najave, šta čovjek da kaže? Znači, hvala vam na najavi. Da, pa morao sam tako, s obzirom da ste, evo, prilično često naš gost, bilo da vas uključujemo iz Beograda, bilo da nam dođete ovdje u studio, a izuzetno ste zahvalni zato što nam pojasnite neke stvari iz onog ugla iz kojeg treba i iz kojeg često ne vidimo neke događaje koji su tu pred nama, ne vidimo ih možda pod pravim svjetlom. Ovdje ste zbog šaha, zbog festivala šahovskog koji se ovih dana dešava u Banja Luci. Tako je, festival šaha, trofej Banja Luka 2023, okupio je 23 ekipe. Meni, moram da kažem, bez obzira, svih 23 ekipe su mi drage, ali meni najdraže one dve koje su došli iz Beograda. Beogradske, da. To je matematička gimnazija, a gde će da bude nego Pamet Srbije, matematička gimnazija i šahovski klub Mirjevo. Došli su dobri igrači, došli su najboljim sastavima. Ja moram i da se pohvalim da je juče završeno ekipno prvenstvo. Danas igraju pojedinačno, gde su prve dve na rang listi, da kažemo, na podijumu. Zlatno i srebro osvojile matematička gimnazija i šahovski klub Mirjevo iz Beograda. Treći je Gambit Banja Luka, ali svakako jedna fenomenalna organizacija, jedna lepa priča, jer šah je ono, pričali smo malo pre malo, pokušao sam to da dočaram, šah je definitivno nešto poput mostova koji spajaju, puteva koji približavaju, šah je nešto što spaja. Pa kad vidite u onoj sali, danas će biti oko 300 dece u onoj sali, to je fenomenalno, oni se druže, vi pred početak partije svake, oni pruže jedan drugome ruku, to je pre svega jedna plemenita i viteška igra. I uvek volim da učestvujem u tome, da dajem podršku, a svakako Gambit sa svojim potencijalom, sa svojom željom, da taj šah što više afirmiše, želim da učestvujem u tome. Mi smo i pre nekoliko meseci potpisali jedan protokol o saradnji između Šahovskog saveza Beograda i Gambita Banja Luka i ponosan sam na taj protokol. Verujte mi, tu će tek biti iznenađenja, a ponosan sam i na one, da kažem, seniore. Vi jedino u šahu imate da preko puta vas možda sedi i onaj, da kažem, dete od 7 godina i senior od 77. Jeste. Da jednostavno ravnopravno ukrste koplja, uglavnom ovi mlađi i pobede. A ponosan sam ovo što sam počeo da pričam na ove seniore koji igraju šah tamo u Banjalučkom parku, koji bude po onoj temperaturi. Bilo je jučer 36-7 stepeni. Ali oni uredno. Njih 40-ak sede strpljivo, igraju i čekaju svoje. Nema tamo 10 šahovskih tabli. Da. Da kažemo, onih garnitura. Ali oni čekaju svoj red. Ima ih širom grada, ali ta u centru grada ispred Muzeja savremene umjetnosti čini mi se onako najpopularnija i uvijek tamo možete vidjeti ljudi koji igraju. Tako je, juče smo zajedno svi, da kažem, i otvorili. Bio je i potpredsjednik Republike Srpske, gospodin Pranjić. Malo smo se ispričali, bit će tu još nekih projekata. Znači, pravo da vam kažem, jedna lepa, iskrena, duboka priča i poslali smo još jednom jasnu poruku, a to je ono što i Šahovski savez Beograda radi ovih dana i što ćemo raditi u narednom periodu, to je da vratimo šah u škole, da nam sva deca igraju šah i nije poenta da bi se sutra svi bavili šahom, nego upravo kroz šah, kroz razvijanje motorike, svojih vijuga, svega onoga što je da kažem, nekako u tom nekom kulturnom smislu, koncentracije, druželjubivosti, da pre svega nam deca izrastaju u prave i dobre ljude. A onda ostaće i neki koji će se baviti šahom. Tako da bih ja želeo, ako može, i da vam poklonim majicu jednu. To je i naša inicijativa Šahovskog saveza Beograda. E da, šah u škole. I to je zaista potrebno svim školama, bez obzira u cijelom... Inače, da vam kažem jedan podatak, da 98%, to je na svetskom nivou, dece, odnosno ljudi koji se bave šahom, nisu počinioci nijednog krivičnog dela. Znate koji je to postotak? Tako da ima u mnogim sferama života, neki će se otisnuti, neki će biti dobri fudbaleri posle šaha, neki će biti naučnici, neki će biti dobri novinari i voditelji, a neko će i ostati da se bavi ovom plemenitom i viteškom igrom. Tako da
idemo u neke nove pobede, nove priče, dobre priče i šah je ono što spaja. Mi smo u Beogradu imali turnir, pričali smo malo pre. Srbija Open, gde smo imali iz Ruske federacije, šahiste iz Ukrajine. Da vidite kako se oni pozove pre partije. Nikakvih problema. I igraju i nikakvi. I igraju i nikakvih problema. I čak sam dvojicu ulovio tamo u backstage-u kad su završili partiju da su duboko u noć analizirali zajedno da li je to moglo negde i bolje. Inače, ta partija je završena remijem, kako i dolikuje vitezovima i mislim da je to dokaz da idemo u pravom smeru. Sjajno. Evo, još ćemo jednom reći da šahovski klub Gambit Banja Luka organizuje međunarodni šahovski događaj za djecu do 16 godina starosti. Treći je to međunarodni šahovski festival Trofej Banja Luke 2023. Godine. E sada, mimo ovoga, ne mogu da ne iskoristim priliku da s vama porazgovaramo još nekoliko stvari. Nemamo baš nešto mnogo vremena, ali vrlo nas interesuje ovdje sve dešavanja na Kosovu i Metohiji prije svega, s obzirom da dolazite iz Beograda, s obzirom da ste direktor Borbe koja redovno piše o tome i zbog koje mi je izuzetno drago što je ponovo ovako jak, čitan list, relevantan sa svim informacijama. Što se tiče Kosova i Metohije, dokle smo stigli? Šta se tamo dešava? Čini mi se da su u posljednje vrijeme pomalo i zamrle informacije koje dolaze sa Kosova i Metohije, a tamo svijetu koji živi izuzetno nije lako. Nisu se još uvijek stekli neki, ajde da tako kažem, koliko toliko normalni uslovi i dalje su tamo problemi. Onako stidljivo negdje pročitamo da još uvijek postoji taj problem sa institucijama, a da se nekako prestalo pričati o novim izborima, izborima koji bi bili relevantni, koji bi doveli do relevantnih vođa, barem u ovim sjevernim gradovima, gradovima u kojima je zaista ogromna populacija srpska, a vidjeli smo šta se desilo. Možemo slobodno kažemo 97% Srba živi na severu Kosova i Metohije. Ono što Kurti zanemaruje svo ovo vreme, to je da su Srbi rešeni da ostanu svojim ognjištima. Ja se samo plašim, pričao sam i pre par meseci, kada dođe 1. septembar. Mi se treba da pričamo danas o školi, o novoj školskoj godini. Da se radujemo, da se dole roditelji raduju da deca kreću u novu školsku godinu. Oni razmišljaju da će decu da pošalju 1. septembra. Mislim da petak pada da pošalju da krenu u školu. Mislim, to je stvarno onako da se čovjek zabrine, a Kurti sve vreme one miruje. Informacije koje mi dobijamo, odnosno koje vi dobijate, ja imam malo možda više informacije sa terena, često sam u kontaktu dole, svaku priliku iskoristim i dodem da posetim naš narod na Kosovo i Metohiji, jednostavno kažu drugačije. Tamo su tenzije velike. Bez obzira što ovako se negde čini da se deeskalira ta situacija. Vi vidite da svaki dan imamo po nešto novo. Da li je blokada saobraćaja, da li je blokada uvoza robe, da li je blokada bolnica, da li će da oduzmu neku zgradu ponovo, kao što pokušavaju sad ovih dana u Bošnjačkoj mahali, da jednostavno, bukvalno, da uđu, da uzurpiraju zgradu koja je isfinansirana iz srpskog dela, da kažemo iz centralne Srbije, zgrada u kojoj žive i rade ljudi već punih 10 godina, pričamo o RFZO, o Fondu PIO i tako dalje, da imamo tamo nekoliko stotina i zaposlenih, jednostavno jednom odlukom, jednom hemijskom olovkom, oni hoće to da ponište sve, hoće da uđe, hoće da izbrišu sve što je veza sa centralnom Srbijom. Sve što ima prefiks srpsko. Pa vi vidite da bi jedna od prvih odluka koje su doneli to je da puste onaj most, koji je simbol opstanka i otpora srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Njih ne zanima taj most. Vi niže dole imate 300-400 metara dva mosta. Onda se i kreću vozila. Ovo je pešački most gde i danas Albanci prelaze u severni deo Srbije i severa koji ima posla ide u južni deo. Znači nikakvih problema. Ali oni žele taj mit o opstanku srpskog naroda da izbrišu. Šta je sledeće? Da se ruši. Da sklonimo spomenik. Da jednostavno Srbi dole ne žive. To je Kurtijeva agenda. Da jednostavno Kosovo i Metohija bude bez Srba. E, tu su se mnogi prevarili, tako da vidjet ćemo i u narednom periodu. Ja se nadam da ovo i što radimo u proteklih nekoliko meseci, da intenzivno radi diplomatija, nisu sve stvari ni za oglasnu tablu, to se ne vidi. Moramo malo i mi da budemo strpljivi u nekom delu, da ne nasedamo na provokacije, da nikada ne dozvolimo da nas, ne daj Bože, isprovociraju da se digne srpsko stanovništvo na oružje ili da uvuku centralnu Srbiju i vojska Srbije da se umeša dole. To mora potpuno da bude. To uopšte ne sme da bude opcija. Jedan dan rata bi nas vratilo 100 godina unazad.
Jednostavno, diplomatija će dati svoje rezultate, ali ono što sam i rekao, nisu vidljivi u ovom momentu. Ne postoji diplomatija koja radi da vi u roku od 24 sata mi imamo i želje, imamo i potrebe. Ali da znamo sve. Ali jednostavno, neka to ne ide na taj način, ali sam ja siguran da ćemo tamo negde do oktobra, novembra imati već neke prve obrise toga. Vidimo da i Kurtiju su neke stvari uskraćene u posljednje vreme i moramo da shvatimo da je Zapad napravio takozvano Kosovo. Da je to čedo Sjedinjenih Američkih Država i da oni nikada neće priznati da Kosovo, da Kurti i bilo ko radi nešto i da je remetilac. I uvek se pozivaju dve strane, iako u remetilačkom smislu postoji samo jedna strana. Jednostavno, nekad im je krivo što Srbija ne napravi neki pogrešan korak, što nismo mi ti koji smo remetioci, verujte mi, u roku 24 sata bi nam pokazali gde nam je mesto, ali ovako mi ih hvatamo. Mali nam je manevarski prostor. Hvatamo te neke stazice, provlačimo se, razgovaramo. Dobro je što su se Sjedinjene Američke Države punim kapacitetom umešali u rešavanju situacije na Kosovu i Metohiji i mislim da treba da se držimo toga i da je to naš neki put, ajde da kažem, opstanka srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Tako je. A to čedo Zapada, loš je primjer evo, u cijelom svijetu, pa sada se mnoge stvari u svijetu dešavaju uz izgovore. A kako je to moglo na Kosovu? Upravo se to i dešava. Međutim, ja uvek imam onu, da kažem, jednu zadršku, pogotovo za ovih pet zemalja Evropske unije koji nisu priznali takozvano Kosovo. I kad pričam, oni nas vole. Nije poent u tome. To je njihov interes. Oni imaju svoju problematiku unutar svojih država. Svako od njih ima neko Kosovo unutar svojih država. I oni zbog toga ne priznaju takozvano Kosovo. Međutim, danas, sutra, uz neku fus notu, mi vidimo da je u Grčkoj, bez obzira što mnogi voli da letuju dole u Grčkoj, ja lično nisam pobornik toga, da i Kurti odlazi dole, da se sastaje, pa kažu neke privatne posete na pojedinim ostrovima i tako dalje, pa kao može da ode kao privatnu posetu. Pa ne može da ode. Iz kog razloga? Grčka nije priznala takozvano Kosovo. Imali smo primer kad je bilo glasanje za Savet Evrope. Grčka je bila uzdržana. Znači, takve stvari se dešavaju da nam neko ne proturi nekada loptu kroz noge, pa jednostavno uz neku fusnotu i kažu to se odnosi samo na Srbiju i Kosovo i Metohiju, ne odnosi se na nas i da to ide u nekom pravcu, ali svakako naš put je ono što uvek volim da naglasim, malo pre sam i slušao vašu priču, naš put je teo neko da se složi ili ne, put ka Evropskoj uniji. I ono što je najbitnije u okruženju u kojem mi živimo, mi moramo da budemo svesni toga. Do pre 30-40 godina živjeli smo u okruženju Varšavskog pakta. Mi danas živimo u okruženju NATO zemalja. Mi moramo da budemo svesni. Mi živimo tu. Mi ne živimo na istoku. Mi živimo u centralnoj Evropi. Znači, jedino Bosna... To je rekao gospodin Ljuboja. Mi pripadamo kulturološki, istorijski, ekonomski svakako Evropskoj uniji, Evropi. Upravo. Ali je sada pitanje šta će i kuće Evropa s obzirom da se našla između dvije vatre, s obzirom da se stvaraju neki savezi poput BRICS-a, da opada moć Zapada i da će i sama Evropa morati da odluči, pa i mi s njima, zajedno gdje i kako u novo doba. Ja ne bih rekao da opada moć Zapada. Mislim da će to i Zapadu da pomogne da se vrate i oni nekim izvornim i pravim vrednostima. Na fabrička podešavanja, kako je to moderna reč. Znači, mora da postoje jedna kontrateža, možda je BRICS upravo kontrateža tome, iako će teško funkcionisati taj savez. I kažete mi, ko je glavni u tom savezu? Ko je tu vođa? Ne mogu svi da budu vođe. A to su sve zemlje koje su u jednom ekonomskom zamahu, ozbiljnom zamahu. Imamo Kinu, imamo Indiju, ali vi mislite da će Kina da uradi nešto i bilo... Rusiju ne spominjem iz razloga što sad ima svojih problema, pa malo i ekonomija i kod njih malo ima određenu problematiku iz razloga što sami finansiraju. Oni sami ratuju bukvalno protiv celog sveta, nadmeću se. Nije im lako. A s druge strane, vi mislite da će Kina da napravi bilo koji potez i danas sutra da treba nešto da se umeša, pa treba vojno da se umeša, hoće sutra da ratuje protiv NATO-a i da spomenemo da Kina 30% svoje, da kažem, robne razmene, svoje ekonomije upravo drži sa Sjedinjenim Američkim Državama. Nikada veći uvoz američke robe u Kinu nije bio nego ovih dana. Iako diplomatija je tamo malo u nekoj stagnaciji između Kine i Sjedinjenih Američkih Država. Da, to je ona druga priča koju ponekad možda malo izaboravimo. Kina prevashodno gleda svoj interes. Znači, njihov interes je, oni će i da otkupe kompletan gas, kompletnu naftu od Ruske federacije, a po kojoj ceni? Ali mislite da će Kina da plati ono što je plaćala Evropa do juče? Da, da. Ja čak negde mislim da će upravo ovo narastanje Kine, Kina će za 5 do 10 godina da bude prva sila u svetu.
ukoliko se nešto... Neki kažu da je veća, ali možda još u nekim parametrima nije. Čak možda taj ulazak u BRICS će malo da ih onemogući, da neće moći ni oni baš da se razmeću ili da narastaju više od drugih. Mogu da budu lokomotiva. Ali uvek se vratimo na ono, ko je glavni tu? Ko je glavni? Rusija glavna? Ili Indija? Ili Južnoafrička republika? Znači, bit će tu mnogo, iako ja, recimo, uvek navijam za Brazil, ja uvek u tom nekom fudbalskom smislu, ali one niti su povezane, da kažem, prirodnim putem. Ekonomije su im suviše različite. Bilo bi tu ko bi bio nosilac, ko bi bio izvođač radova, a onda imamo i one zemlje koje su članice NATO-a, poput Turske, koje se interesuju za ulazak u BRICS. Pa na koji način to da se desi? Ako imamo ovde NATO pakt, da nazovemo tako, i ovde imamo BRICS, koji nije vojni savez, koji treba da bude ekonomski savez. Ali znate kad je... A da, oni ni ne govore o toj vojnoj komponenti. Oni su za sada samo ekonomski savez i evo, gospodin Ljubove je to negdje objasnio da su oni kao nekadašnji pokret nesvrstani. Dakle, gdje niko i ne treba da bude glavni, nego da se radi o saradnji. Jedan je bio Tito, jedna je bila Jugoslavija koja je uspela da okupi, ali opet kad bi ulazili sada i u te detalje pokreta nesvrstanih u ono vreme, pitanje je da li bez saglasnosti Zapada i bez saglasnosti Istoka u ono vreme bi moglo uopšte da se formira nešto poput današnjeg BRICS-a ili ne znam ja na šta će to na kraju da izađe. Pa evo imali smo sada i summit, ali tako? Pa da li je predsjednik Rusije bio prisutan? Da, nije zbog. Nije bilo omogućeno, znači niko ne može da garantuje bezbednost. A vi ste u nekom savezu. Znači sve to još mora mnogo vremena da prođe, mnogo vode, ali svakako podržavam i navijam za to jedna kontrateža NATO paktu, odnosno Zapadu, mora da postoji. Potrebno je, jeste. To će biti dobro i za same njih koji možda u ovom momentu ne vide svoj interes i možda će to i približiti to narastanje, ovo što sam spominjao Kinu, da približi malo interese Ruske federacije i Sjedinjenih Američkih Država i nemoj da se iznenadite za koju godinu kad budemo čitali ili prisustvovali nekom potpisivanju da će oni biti u savezu. Mnogi to kažu, dok ne postoje dva tasa vage i dok oni ne rade svoj posao, da svijetu zapravo ni ne može da funkcioniše. Mnogi su dakle tog mišljenja i izgleda to zapravo i jeste tako. Međutim, mi smo mali koji nekako uvijek na tom mjestu trvenja, da tako kažem, nadrljamo. Tako je bilo do sada, ali to više ne smemo. Mi više nemamo taj luksus. Ali još uvijek nam se to dešava i negdje ne vidimo kako da to... Dobro, dešava se, ali radimo mi, evo da kažem, Srbija, pa ceo i ovaj kraj. Ja mislim da i Srbija kao lokomotiva ovog dela Balkana i treba da povuče neki potez, da bude faktor stabilnosti, da mi nikada ne budemo remetilački faktor. Mi to jesmo. Mi smo rešili da ratujemo sa svima, ali isključivo ekonomija. Da se razvijamo, da dovodimo postrojenja, fabrike, da otvaramo nova radna mesta. Sutra se žalimo i pričamo o demografiji. Da nam deca idu po belom svetu da traže posao. Da nas ima manje ovoliko i onoliko. Svuda ovde u regionu. Znači, nema u Srbiji manje stanovništva, u Bosni i Hercegovini više. Ili u Hrvatskoj. Svi smo u konstantnom opadanju i svi idu za poslom. Prvenstveno. Ajmo da mi napravimo ambijent. Ajmo da se razvijamo. Ajmo mi da omogućimo našoj deci da imaju izbor. Pa neka izaberu da ostanu. A možda i oni koji su se davno otisnuli put belog sveta, da ih motivišemo da se vrate, da svoju pamet daju prevashodno svoje zemlje. I mislim da su to recepti da ne treba da tražimo one delove što nas razdvaja i što nas nikada neće približiti, nego da vidimo šta je to što može da nas spoji u ovom momentu. Da i sa Hrvatskom, sa kompletnim okruženjem, da vidimo da li su to mostovi, da li je to put, da li je to pruga. Ajmo negdje da krenemo od nečega. Znači, ovi krajevi nikada neće biti ni bez Srba, ni Hrvata, Bošnjaka i svih ostalih. Znači, uvek će ostati da žive tu. Pa ajmo da vidimo šta je to što nas spaja. Zar ne možemo sami da se dogovorimo? Da, da. Ja moram sada spomenuti, ali nam treba gospodin Schmidt, ali nam treba neko. Ne treba nam niko. Pustite nas 24 sata da sednemo. Očito da ti stranci nisu ovdje ništa napravili, osim gomile problema. Napravili su sebi verovatno posao. A nemam ništa protiv. I ako je to bila ideja da naprave i sebi posao i da taj kompletan aparat ima i zarade i primanja i da prave posao, to je super. Ali ovo što je osnovno i ono što smo se sami dogovorili, tri konstitutivna naroda, dva entiteta, to funkcioniše i dan danas. Ono sve što je bilo nametnuto, vi danas nemate u praksi da to funkcioniše. To je problem, jeste. Pustite nas 24 sata da sednemo, da se dogovorimo, onda ćemo i gospodina Schmidta, koji po meni je neregularno postavljen na to mesto, nije prošao proceduru, obavestiti šta smo se dogovorili kao tri konstitutivna naroda. Tako je.
Tako je. I evo da se vratimo, s obzirom da vrijeme već ističe, borba, novine koje su, evo, skoro cijelu jednu deceniju također bile nekako zamrle i nisu bile dio, ponovo su sa nama, na moju veliku radost. Evo i donijeli ste ove neke posljednje primjerke. Radite na jednom sjajnom projektu koji će i samo ime kad kaže ovdje. Borba, to ime koje život znači. Život je borba u svim segmentima uvijek. I porama života. Biće dosta projekata, razvijamo naše odnose i te naše, neko ih zove specijalne odnose, ali svakako da sastanak koji je bio i sednica između dve vlade, Republike Srpske i Republike Srbije, će doneti određene rezultate, vidjet ćete i u narednom periodu, a mene u ovom delu kulture već imamo i neke razrade i planove. Jedna od izložbi koju će borba izneti, to je Bata Živojinović u 90 slika. Koliko bi Bata napunio godina života, to je ova godina. I da jednostavno u 5 gradova u Republici Srpskoj izložimo ono što borba ima, naravno u sadejstvu sa Ministarstvom kulture Republike Srbije i Republike Srpske, i da jednostavno idemo neke nove pobjede. Mi kulturom želimo da spajamo ljude, kao što smo malo pre pričali o šahu. Ima mnogo segmenata. I borba piše o tim stvarima, kultura, tradicija, stari zanati, turizam. Pa ova naša zemlja ovdje i Bosna i Hercegovina, Republika Srpska, Srbija, prebogata ovakvim kulturnim događajima. Pa ajmo da radimo više na tome. Ajmo više da pružimo u tom pravcu. Ja ko nas više spaja nego Bata, čuveni Valter? Evo sad kad pričamo o ovome, verovatno i vaši gledalci kad slušaju, ovo nisu teške teme, ovo su lepe teme. Tako je. Ima i politika će uvijek da nas okružuje i što kaže, svi se bavimo. I to je neophodno, to je, da kažem, naše okruženje. Međutim, ono od čega se živi, ono što mi treba da radimo, treba svako da gura jednu dobru priču, da uradi jedan dan, jedno dobro delo, da pošalje jasnu poruku. I naravno, ja uvijek volim da kažem i da pozdravim i vaše gledalci, da uvijek da kažem, čitajte i borbu i gledajte i slušajte Radio Televiziju Republike Srpske. U svakom slučaju, hvala vam puno, gospodine Jorgić, što ste došli u jutarnji program. Hvala i vama.